u kraljica sevdalinke I ja znam, meni je jasno zašto. A zašto vi mislite zašto vas zovu? Pa nisam razmišljala o tome zašto me zovu, verovatno zbog nekog kvaliteta. Od svih pjesama, sigurno ne znate ni vi koliko ste ih snimili do sada. Pa koja imam se... negde oko 70 I nešto ploča. Koja se vama najviše sviđa? Pa teško je to odvojiti, jako teško. To su, ko djeca rođena, Ma jasno, to sve jedno drugo, s drugim ide, ne možete reći, ova mi je najmilija, ova mi je najdraža. Pevač koji se bavi pevanjem, on voli sve pesme I svu vrstu muzike. Možda se neće ovaj najukusniji izrasti, ali još, kako znam za sebe, ja znam za vas. Hvala. Hvala, znači da ste vrlo mladi, to jest I ja da sam mlada, je li tako? Jeste. Ostalom, to će gledalci ostalom I vidjeti, jel tako? Ja se bavim 31 godina pevanja. 31 godina. I koliko ste zemalja I koncerta? Imate li neku statistiku? Pa statistike nemam, mislim napisano, ali u glavi je dosta toga ostalo. Pa mogu da vam se pohvalim da sam obišla maltene u celu Evropu. Onda bila sam u Australiji, bila sam u Africi, bila sam... dole u Kairu, bila sam u Americi, u Kanadi, tako. Pa dosta ja, mislim, ne dosta svega toga. Pa dosta, više nego ja. Po koji vam je put ovo da ste u Americi? Treći. Treći. Treća sreća, kažem, tako. A vi sutra nastupate u Gear Indiana na koncertu koji organizuje Jugoslavenski kalam. Da. I jeste ikad pre bili u Čikagu? Jesam, ali sad ne bih znala da vam kažem kako je se zvala ta dvorana, ta sala. Koje godine ste bili? To je bilo 70. Naime, 74. put. Poljska sala. Jeste, koncert bio grupa jedna. Koja je bila? Bio je Dragoslav Mihajl Kanarinac, bio je Rade Vučković, onda, ne ovaj Rade Vučković kompozitor, nego jedan drugi. Zekija Hođić, Mile Urošević. I pored Čikaga, gde idete još sada sve? Prvo, koliko ostajete u Čikagu? Pa ja neću, nažalost, moći ostati dugo. Poslovi me čekaju, imam sa Safetom Isovićem jedan njegov show, program televizijski, gde sam ja pozvana kao njegov gost. Te prema tome ne mogu ovde da boravim dugo, to je vezano vremenski tamo za rok, gde sam potpisala I dala obavezu da ću doći. A sledeći moj polazak je odavde za Pittsburgh. Da vas pitam, ili radite još na nekim stvarima ili za snimati neki novi plot? I nemam namere da stajem. Dragi gledalci, Nada Mamula koju možete sutra uživo da vidite na koncertu Gear Indiana koji organizuje naše kolege sa radio program Avala I Jugoslavijskog kluba Avala. Sada nekoliko reklama, mi ćemo se vratiti sa našim drugim gostom, nadnim kolegom Milanom Babićom. Hvala, a vi sutra na valte u Gear Indiana.